Vi znate da kod nas u studiju po neki put zaleti neka prava zvezda, ali isto tako znate da pre svega dajemo šansu mladim, neafirmisanim talentima. Sve mislim da smo i mi veoma potrebni baš sada na početku. I eto, danas su sa nama članevi jednog mladog benda iz Beča. Imali su sreće što su me simpatični i evo ja sam odlučila odmah da ih... Ja, inače se za televiziju čeka malo duže. Dobrodošli, deco. Evo, upamtite ovo ime, zato što su zaista dobri. Vokalist band sa nama Nenad, Aleksandra i Zoran. Dobrodošli. Hvala vam, bolje vas našli. Pa evo vas i na televiziji. E, kad budete bili veoma popularni, da zapamtite kod koga ste prvog... Evo, ja hoću malo da vas predstavim ovako kao i mlade i uspešni i zaista lepo pevate. Evo, pošto uvek dame kod mene imaju prednost, a nadam se i kod vas. Naravno, uvek. Evo, Aleksandra, malo nam predstavi bend, koju ti funkciju imaš u bendu. Čula sam da studiraš i pevanje, eto malo nam reci. Evo, ja uglavnom sam jedina ženska u bendu i odgovorna sam za Zorana i Nenada, znači za masku, za intonaciju, za pevanje, za vežbe, takođe za organizaciju. Čekaj, šta bi oni bez tebe onda da se ti... Pa! Dobro. Ne, zadovoljna sam mnogo. Ti inače studiraš ovde u Beču? Da, na Vijena konzervatorijum, džez i pop pevanje i klavir. Završila sam muzičku školu. I pišem svoje pesme, znači snimala sam, sviram, komponujem, sve. Da. Ono što im je zajedničko i prosto nije bilo šanse da ne budu, da se ne bave muzikom, je to što su im roditelji svima, ali tako? Da. Muzičari i pevači i muzičari, tako. Eto, jedna, da kažem, porodična tradicija se nastavlja, Nenade, je li tako kod tebe? Tako je, tako je, tako je, da. Ko tebi svira, peva, pa si ti od malih nogu to. Pa dobro, nekako najveći uzor, da kažem razlog zbog kojeg sam ja u tome što jesam, je moj otac, znači da nije nekako u njega. Kako se zove tata, da ga pozdravimo odmah? Slobodan Kočev. A, pozdravljamo gospodina. Pozdrav. Ovaj, eto, ja kažem da njega nekako nije bilo, možda ni ja ne bi bio u ovoj priči. Majka je tu također uvijek da me podrži, što se tiče pevanja, ispravljanja, intonacije i tako dalje. Šta, mama se isto razume u pevanje? Da, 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 oni su inače, jako interesantna priča. Tamo nekih 80-ih godina moj tata je osnovao bend i imali su pevačicu pod imenom Nedima Kapetanović. Aha. Da, današnja Nedima Kočev. Vidim, a ti muziku voliš, bio si i DJ, sviraš klavijature, pevaš, znači našao si se u tome. Da, da. Ali pored toga radiš. Evo, interesantno, sad ćete vidjeti šta je Nenad završio. Krenuo sam nekim stopom ekonomije, međutim kasnije, opet ja kažem, eto, to je moja majka u toj priči, okrenuo sam se na medicinu. Medicinu i? Da, i eto, završio sam White Ausbildung za laboranta asistenta. I evo već uspešnih 6-7 godina radim OKH. Prosto ne. Da, bravo. Prosto ne spojem. Evo da pitamo i Zorana. Zoki, ti si ovde koliko u Beču? Ja sam ovde 6 godina u Beču. Dobro. I kao što je Nenad rekao, tako je kod meni isto situacija. Tata mi je muzičar, pa eto, na porodicu zvuku. Vokalist band, koji sve repertoar ima? Evo na brzinu, nećemo da nabrajamo, naravno, šta tu sve spada u vaš repertoar? Pop, jazz, zabavno, narodno. Mi u stvari sve pevamo. Kako šta? Stvarno i jazz i zabavno i narodno? Da. Ali priznajte da po ovim klubovima narodno najviše prolazi. Da, da. To je nekako najtraženije. Uvijek zna se publika kako šta ko šta voli, tako da mi to, otkud znamo, osjećamo i onda tako da... Da. Moraš još samo malo mikrofon da vre. Znači, narodno, jel? Narodno. Onda brzo imam jednu muzičku želju. Brzo da je Aleksandri, pa svi zajedno. Brzo, brzo, kod mene je to tako spontano. Al noćas, daleko si, daleko si, neko te drugi ima. Daleko si, daleko si, pravi sa pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negde na dnu čaše možda te srce nađe, tek onda progledaće. Zabavno, ajde za kraj da ne kažu da smo baš narodnjaci. I dare you to let me be your one and only. I promise I'm worthy to hold in your arms. So come on and give me a chance to prove I am the one who can walk that mile until the end starts.
Šta ćemo, moji vokalisti, dalje? Planovi su sljedeći. U toku je nova pesma, novi single. Znači, spremamo se i ja se nadam, eto, Bože zdravlja, da do sredine ove godine pesma bude. Pesma? Da. Javite se ako vam treba pomoć, sigurno mogu da vam pomognem u mnogo čemu. Ja tu uvek se nešto organizujem, znači želim vam puno zaista sreće. Evo, zapamtite ovaj dan, sigurno ćete ga pamtiti kad budete postali poznati, pa onda se sreći. Bili smo kod one tetka Vesne, može, jer ste vi, što kaže, kao moja deca. Eto, hvala vam puno što ste bili. Hvala i vama. I želim vam puno uspeha. Hvala vam puno.